Uvažene koleginice i kolege, otvaram prvu sednicu odbora za spoljne poslove. Dobili ste saziv prve sednice odbora, koju je sazvao predsednik Narodne skupštine Ivica Dačić sa određenim dnevnim redom. Izbor predsednika odbora pod jedan i pod dva, izbor zamenika predsednika odbora. Konstatujem da je u sali prisutno 14 članova odbora za spoljne poslove i da odbor ima kvorum za odlučivanje. Naravno, sednicom ja predsedavam kao najstariji poslanik, što sam, moram priznati, veoma iznenađen, ali šta ćemo, tako je, kako je. I ja se nadam da ću još koji odbor predsedavati u nekim novim sazivima, bar tako se još uvek osjećam. Naravno, malo šale. Prelazimo na razmatranje prve tačke dnevnog reda, a to je izbor predsednika odbora. Ja imam čast i zadovoljstvo da predložim za predsednika odbora gospodina Žarka iz prostog razloga. Vidite, sad sam se zbunio. Gospodin Žarko Obradović je vodio u prethodnom sazivu naš odbor izvanredno. Postignuti su veoma dobri rezultati, svi mi koji smo prisustvali bili smo veoma zadovoljni. Uvek smo imali izveštaj ministra spoljnih poslova, ambasadori koji su odlazili na nove funkcije su dolazili, imali smo kvalitetne i dobre rasprave. Ja upravo zbog tih činjenica i zbog činjenica da gospodin Žarko dobro poznaje ove poslove, predlažem da on bude izabran za predsednika odbora. Molim vas, otvaram diskusiju. Izvolite. Zahvaljujem kolega Mijatoviću, poštovane kolege narodni poslanici, uvaženi predstavnici medija, zaista se priključujem predlogu svog kolege Mijatovića da za predsednika odbora, odnosno za kandidata za predsednika odbora, izaberemo profesora doktora Žarka Obradovića. Za nove poslanike i one koje možda nisu upoznati sa radnom biografijom profesora doktora Obradovića, rekla bih sledeće. Doktor Obradović je narodni poslanik sa zaista dugogodišnjim iskustvom, izabran je prvi put za narodnog poslanika 2001. godine, zaista je poslanik sa bogatim parlamentarnim iskustvom i parlamentarnim radom i kada je reč o parlamentarnoj diplomatiji, učešću u delegaciji parlamentarne skupštine Saveta Evrope. Doktor Obradović je doskorašnji predsednik odbora za spoljne poslove koji je zaista uspešno obavljao posao na čelu ovog odbora. Takođe bio je ministar u dva navrata u Ministarstvu za državnu upravu i lokalnu samoupravu i Ministarstvu prosvete. Takođe želela bih da kažem i da je doktor Obradović autor brojnih naučnih radova i autorskih tekstova iz oblasti međunarodnih odnosa, političke organizacije, državnog uređenja, lokalne samouprave i položaja nacionalnih manjina na Balkanu, temi na koje je doktorirao na Fakultetu političkih nauka u Beogradu. Te stoga, s tim u vezi, zbog ove zaista plodene biografije, predlažem, moj predlog je da profesor dr. Žarko Obradović i dalje obavlja posao predsjednika odbora za spoljne poslove, jednog od zaista najvažnijih odbora u svim sazavima Narodne skupštine Republike Srbije. Zahvaljujem. Hvala. Ko se dalje javlja za reč? Ako ne, zaključujem diskusiju. Stavljam predlog na glasanje. Predlažemo da se za predsednika odbora izabere profesor dr. Žarko Obradović. Ko je za, molim da dignete ruku. Molim službu da prebroji. Petnaest, to znači dobili smo novog člana. Ima li ko protiv? Nema niko. Ima li ko uzdržan? Nema. Konstatujem da je odbor
većinom glasova jednoglasno izabrao gospodina profesora doktora Žarka Obradovića za predsednika našeg odbora. U svoje ime i vaše ime ja čestitam i želim uspeha u radu. Izvolite, gospodine. Hvala kolega Mijatoviću. Zahvaljujem se svim poslanicima, članovima odbora za spoljne poslove koji su podržali ovaj predlog da budem izabran za predsednika. Zahvaljujem se poslanicima Srpske napredne stranke i ostalim kolegama koji su članovi, koleginicama i kolegama koji su članovi ove koalicije. Dušice, hvala ti, ti si pomenula mnogo više stvari nego što je vezano za izbor jednog predsednika odbora, a oni jesu deo moje ličnosti. Ja ono želim da kažem još samo nekoliko rečenica. Ja ću se truditi da i u ovom vremenu dok budemo zajedno radili do kraja mandata ove skupštine ili bilo koliko dugo, da nastavimo zajednički rad na način na koji smo to radili do sada. Da zovemo i ministre na spoljnih poslova, da razgovaramo sa ambasadorima, da prihvatimo inicijative koje budu imali poslanici vezano za razmatranje određenih pitanja, da se dogovaramo ako bude nekih, da kažem, nekih aktivnosti odbora na međunarodnom planu, ne znamo to šta će biti zbog ove korone, koliko će to dugo trajati i sve ostalo. Jednom reću da napravimo jednu vrstu, kako bih rekao, dobre atmosfere, kao što je i bilo, da se niko ne osjeća manje važan od svih članova odbora. Pošto ovaj odbor, znate sami, da je i ima određene obaveze vezane za ovu našu učešće naših parlamentarnih delegacija u radu međunarodnih organizacija i na druge neke obaveze, trudit ćemo se da pokušamo da svako tu nađe neko svoje mesto i bude zadovoljno. Hvala vam. I sada mi dozvolite da pređem na drugu tačku dnevnog reda, pošto preuzimam vođenje ovom sednicom. To je druga tačka dnevnog reda, je izbor zamenika predsednika odbora za spoljne poslove. Da li ima neki predlog od strane kolega za izbor zamenika predsednika odbora za spoljne poslove? Dušice, ajde, molim te, ti mi pomozi, reci slobodno, pošto si već... Zahvaljujem, dragi kolege narodni poslanici, za zamenika predsednika odbora za spoljne poslove predlažem svoju koleginicu, narodnu poslanicu iz redova Srpske napredne stranke, koja je pobedila i bila na listi Aleksandar Vučić za našu decu, našu koleginicu Vesnu Marković. Zaista mi je zadovoljstvo što mogu da kažem da Vesna Marković zaista ima plodnu biografiju kada je reč o parlamentarnoj diplomatiji. Bila je u više mandata član odbora za evropske integracije, član odbora za ustavne pitanja, član odbora za spoljne poslove. U prethodnim mandatima narodna je poslanica od 2012. godine. Takođe, ona je članica i pod odbora za praćenje procesa stabilizacije i pridruživanja. Učesnica je brojnih međunarodnih konferencija i skupova. Takođe, ona ispred Srpske napredne stranke je zadužena i za praćenje i saradnju pored naše internacionalne sekretarke i za saradnju sa Evropskom narodnom partijom, čija je naša partija član, tako da, eto, mogla bi da kažem da zaista će biti prava osoba vaš zamenik i nadam se da će se truditi da uspešno obavlja taj posao kao što ste vi radili u prethodnom mandatu. Zahvaljujem. Hvala koleginice Stojković. Ja sam trebao da predložim koleginicu Marković, ali sam zamolio baš koleginicu Stojković ovih razloga radi da objasni... Ne, nego da kaže nekoliko reči više, jer to stvarno koleginica zaslužuje. Koleginica zaslužuje, a koleginica Stojković zna više podataka o vama nego što bi ja to mogao reći. Mislim da to apsolutno zaslužuje i hvala vam na ovim rečima koje ste rekli o koleginici Marković. Otvaram diskusiju o predlogu koji ste čuli. Da li neko od narodnih poslanika se javlja za reč? Ne, ukoliko ne, zaključujem diskusiju i stavljam na glasanje predlog da se koleginica Marković izabere za zamenika predsednika odbora za spoljne poslove Narodne skupštine Republike Srbije. Ko je za?
Dušane, molim te. Februar. 16. Ok. Da li ima neko protiv? Uzdržan? Nema. Konstatujem da je sa 16 glasova za jednoglasno koleginica Marković izabrana za predsednika, zamenika predsednika Odbora za spoljne poslove. Time smo iscrpili današnji dnevni red. Zahvaljujem se svim poslanicima koji su učestvovali u radu sednice odbora i zaključujem prvu sednicu Odbora za spoljne poslove Narodne skupštine Republike Srbije. Hvala vam svima.